dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo tvrde bombone sa nanom, limunom i džubirom. Ostanite da vidite kako to radi. Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje i svi koji me gledaju ovog momenta, dobro mi došli. Evo, danas ćemo napraviti jedan fantastičan recept koji ste vi tražili, a to su tvrdi bomboni sa nanom. Vidite, ovoga puta baka će to napraviti bombonice sa nanom, džumbirom i limunom. Jako je dobro u ove zimske dane i za grlo. Zdravi su, mnogo zdravije nego oni kupovni, pa pogledajte kako se to pravi. Ništa teško, napravite puno bombončića vašoj dečici. Prije nego što krenemo sa receptom, pomenut ćemo naše zrno. Napominjem, naše zrno pominjem i kad ne mesimo, znači moramo ga pomenuti u svakom receptu, pa eto to da razjasnimo. Da ne kažete kako spominjem brašno, ne mesim, ne pravim. Pravili smo mnogo toga, svi oni koji redovno gledaju Bakin kanal znaju da baka puno pravi, mesi svega i svačega, svakakve džakonija, a brašno se mora pomenuti zaista u svakom receptu. To je znači naše zrno, brašno od odobreno visoko kvalitetni sorti pšenice, zatim dobro narasta, snežno bele boje, prave se kore pite i fina peciva. Kupite ga, ima ga u celoj Srbiji, u svakoj prodavnici, C marketima, Tempu i tako dalje. Da vidimo šta će nam biti potrebno sad za ovaj naš recept. Biće nam potrebno, ja ću napraviti jednu manju količinu. Vi možete napraviti od kilogram šećera, od pola kilograma, koliko želite. 200 grama šećera, sok od limuna, nana. I sad, kad je riječ kod nane, ja sam uspela nekako da nađem dve grančice u bašti, izmrzo je poprilično. Znači, može sveža nana, ali je najbolje sušena. Mi leti sušimo nanu i stavljamo, evo vidite ovako, u teglu. A tu sad mogu da se prave i razne mešavine sa kamilicom, sa kojekakvim lekovitim travkama i da se meša i eto je nama jednog zdravog lekovitog čaja. I ide malo džumbira, znači džumbira koji je veoma zdrav i ići će u ove naše bombonice. Šta ćemo najprije uraditi? Najprije ćemo ispržiti ovaj naš šećer, odnosno istopiti na tihoj vatri, ne jako, znači da mnogo ne pocrni, onako srednje, i onda ćemo dodat ćemo ovu nanicu. E sad, kako nanicu? Hajde da vam sve ne otkrivam, pratite i dalje Bakin recept pa ćete vidjeti. Idemo sad na šporet. U čerpicu sipat ćemo oko 50 ml vode. Pustit ćemo da ono provi, a kad provi dodat ćemo nanu i jednu kašiku limuna. Poslije toga, normalno, i džubir. Znači, voda nam je provrela za naš čaj. Čim je provrela, stavljamo nanu, najbolje je suvu, ako nemate može i ova. I sklanjamo sa šporeta, poklapamo i ostavimo dok nam se šećer ne istopi. To je otprilike 3-4 minuta. Evo, šećer nam se istopio, dobio je karamel boju, sad tu ima malo kojekakvih grudvica, ali nije opasno.
uzet ćemo naš čaj, zapravo dodat ćemo i džumbir. I sad ćemo odozgo naš čaj procediti. Kako miriše na nanu. Morate razlikovati pitomu nanu, onu pravu i onu divlju od što je zovu konjski bosiljak, znači to nije dobro. Ova pitoma nana ima jako zelene listove i jako lepo miriše. Mi smo joj pre mnogo godina nabavili. Imam sve te lekovite trave, odnosno biljke u vašti. Možete, ako ste u stanu, možete ih posaditi u saksiju pa imati na terasi. One ne mrznu. Znači, tu su uvek. Ove godine je bilo izuzetno hladno, minus 20 i 25 stepeni. Pa vidim da mi se nana baš izmrzla malo gornje listovi, ali zato koren je tu pa će ona da izbije na ovlad. Ovo sad topimo dok god nam se ne istopi i ne dobije guste bele mehurove, tada možemo da sklanjamo. U ostalom vidjet ćete. Kažem, ja pravim malu količinu. Vi ako želite, znači bit će tu par bombončića, vi ako želite napravite sebi mnogo, mnogo više. To je potrebno negdje oko kilogram šećera da bi dobili ovako dobro jednu kutiju ti bombona. Evo, tu su sad krenuli ti gusti mehurovi. Vidite, i to ćemo sad da gasimo i da sklanjamo. I to ćemo sad da pretvorimo u male kalupe. Vidjet ćemo koliko će bombončića biti. Nije uopšte bitno, ja sam to par puta pravila, jako je divno, deka upošava. Kad sam rekla da ću da pravim, on kaže, ej, super, dobro si se setila. Pa nisam se rekao, ja setila, setili su se, evo i moji sa kanala, oni to traže. Idemo. I od svakog ću pomalo. Pa ćemo vidjeti kako će to ispasti. Ova srca su najslađa i najlepša. Kurpem da iskoristim još jednu. Evo sad mi je prošlo, pa vrlo je nezgodno za sipanje. Eto, od svake sam, što kaže, dela probala, evo ovdje sad nije još išlo, i ovo, dobro, ništa strašno. Evo zato ima ovih. To ćemo sad pustiti da se prohladi jedno sat vremena, pa ćemo ih onda pooditi da vidite kako su lepi, ne samo što su lepi, nego što su ukusni, da znate kako mirišu na onu mentu i tako malo su kiselosti na limun i to je tako osvežavajući i tako lepo za naše grlo. Znam sigurno da ćete probati i da ćete praviti. Ako ostane, tu sipajte vodu fino pa napravite čaj. Eto. I
jako je dobro osvežavajući piti čaj. Evo, naše bombonice su se stegle, sad ćemo da ih povodimo, nadam se ovo malo kao kad nije, ali dobro, sad ćemo da vidimo. Evo je. To je isproban recept, tu nema pogovora, znači nemate šta da razmišljate. Jako dobro. Vidimo da li ima još neko. Eto, to bi bilo, da vidimo da nije ostalo nešto, ne nije. Evo, sad ću vam ja pokazati to izbliza kako izgleda. Ovaj jedan se malo nešto ovaj, kao kad se nije dobro stegu. To će da i kao odmah da ga zbriše. E, znači, sad ću vam ja to pokazati izbliza kako to izgleda. Znači, rekla sam, nisam pravila puno, samo da vidim kako se to divno osjeća na mentol. Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo tvrde bombone sa nanom, limunom i džumbirom. Ostanite da vidite kako to baka sprema. I izbliz. Znate kako su dobri, fenomenalni. Ukus je izvanredan. Izbliz. Pogledajte kako su lijepi. Napravite obavezno, stvarno su fantastični. Verujte mi. Imaju i naš današnji recept, ovaj mali, kratak, sladak, najslađi je gotov. Nikad ovako manji nije bio. Vidite kako je meden. Jeste, ja sam htjela samo nekoliko bombončića da vam pokažem kako to izgleda, kako se pravi, a vi sad blago meni napravite od kilogram dva šećera i pet, to je sad vaša stvar. Ja to ne smijem jesti zbog šećera, deka, njemu je dovoljno 5-6 komada, to je sasvim puna kapa. A vi ste vidjeli, znači, tutorial kako se to pravi. Pogledajte recept od početka do kraja, nemojte preskakati, kad ga uključite ostavite ga, nemojte me pitati onda koliko ovo šta, ovo koliko si dodala, ovo zaista. Obraćam se to mladima. Ovi stari već znaju kako se proces na nekog recepta, na primjer, već to znaš iz nekog iskustva. Međutim, i mladi koji sad krećete, a vi uključite to i ne dirajte ga, uopšte ga ne pipajte. Gledajte sve tamo što se prikaže, to se mora pogledati da bi se znalo napraviti ovaj recept. Znači, ništa ne preskačite. Potražite me na Facebook stranici Bakina kuhinja domaći video recepti, dođite i tamo da se družimo, pošaljite mi neki lajkić ako vam se recept dopao i pišite mi, obavezno mi pišite. Ako se niste prijavili, vi se prijavite, subscribe, prijavite se na Bakin kanal i sutra ćete već znati koji novi recept i novo iznenađenje je baka spremila. Eto, to bi bilo sve. Baka vas puno pozdravlja, družite se i dalje na Bakinom kanalu, zaista mi je drago da vas vidim, da se nako družite, da ste sklopili divna prijateljstva i ono je zaista milo. To mi je bio cilj, ujediniti vas iz celoga sveta, bez obzira na nacionalnost. Dođite na Bakin kanal, osjećajte se tako divno, verujte mi. Vidjet ćete. Eto, čujemo se, dragi moji, već sutra ujutro. Ovaj kanal izbacuje svako jutro novi recept. Idemo, dragi moji, da sad ovo uradite, pa se čujemo onda ujutro da vidite šta će baka vama spremiti. Biće to opet divan recept. Verujte mi.